I dobrodošli ljudi u današnji klip. Danas ćemo da radimo ponovo reakciju, kao što sam rekao, znači u jednom danu sam snimio 4 reakcije. Ja mislim danas radimo reakciju na pesmu od Ane Lazarević, ili ti devojke od Janka, ili ti youtuberke Ane koja ima skoro 1.000.000 subscribera. Ne znam kako, ali dobro, ona je baš dugo na sceni. Ona je sada napravila pesmu koja se zove Sorry. Sada ćemo da odreagujemo i da vidimo da li valja ili ne. Baci sub, baci like i baci komentar na klip, a mi se vidimo u klipu. Boss tradicije da odreagujemo na thumbnail, da vidimo kakav je. Policija neka iza, šta je ovo, brate? Ovo neki crime scene. Sorry, ruža preko O, dobra fora. Ana ovdje piše lepo, brate, lepo. 7 od 10. Evo, 8 od 10 zbog ljubavi. Ajmo sad idemo na pesmu. Izašla je pesma pre 2 dana, ima 550.000 pregleda i 7 u trendingu, što je top. S obzirom da ona nije pevač i da ne izbacuje pesme, sigurno ima da bude dobra. I ajmo ljudi da odreagujemo konačno na pesmu. Krećemo. Ana, Sorry. Dobro, za sad kreće onako jako i perspektivno. Jel ovo? A nije ovo Ana. Ja mislim ovo Ana. Ovo neka druga likuša na seriji. Znaš da mi zaličila na Anu u sekundi. Ovo je refren, jel? Okej, da, već znam da će ovo na TikToku da bude jako popularno i da će od 100% ljudi 99,5% njih biti devojke koji će da prave klipove vezano za ovu pesmu. Znači taj fazon, jel? Moram da budem spreman na celu pesmu. Jao Ana, što ti je ovo trebalo, brate? Ne znam, mislim ako me pitate za mišljenje o Janku i Ani, aj reći ću odmah na početku klipa. Znači, Janka sam mnogo gotivio ranije, kad sam bio ono retardiran, tipa ono 17, 18, 19 godina i to. Tad sam ga baš gotivio, koristio sve njegove fore. Što se tiče toga ne mogu njega da prozivam jer dosta mojih fora se vrtelo oko njega. Respekt za Janka, neću da kažem ništa loše. A što se tiče Ane, ne znam, ona mi uvijek bila čudna i kad sam je vidio par puta uživo nekako kao NPC, brate, baš onako čudna. Mislim, nisam nikad blejao s njom niti pričao, nego baš nekako deluje kao robot. Ne znam kako da vam objasnim, baš čudna, ali ono lepa likuša, brate, baš pored toga, ne znam, nemam nikakvo mišljenje. Tako da eto, to vam je šta ja mislim o Ani i Janku. Ali ne znam da li ovo stoji Ani, mislim da ne stoji. Ona je više u onom Disney Channel fazonu, brate, ona ima i takve fore i sve onako da je neka Disney princeza. Ovo ne stoji, brate, njoj. A, to je fora u klipu, kao on sa drugom likušom, a ona kao nešto ljubomoriše iz zadnjeg sedišta. Vidiš što ima čoker, buraz. Dobro, gle ovo ne serije, bote. Idemo malo bezobrazno, brat. Dobro, okej. Ne može da uradi sve ono što sam njemu radila. Pa dobro, brate, šta ja znam. Ja previše komentarišem pesme kako ja ono osjetim u sekundi, ali moram i malo objektivnije da gledam. Objektivno je do jaja, zato što će ovo ljudi da gledaju baš onako catchy, još dolazi od youtubera i sve, tako da sa te strane ona je ubala ono što je htjela. Moje lično mišljenje, ako nekog zanima. Idemo dalje. Molim? Gle, Anu jebote, malo su bezobrazila. Gle ovdje što liči na onog Rozy Rangera. Gle, ista Rozy Ranger. Dobro, znači ima i koreografiju, brate, do jaja. Ali ova devojka, ček da vidim sam sekunda. Znači Ana je in the back seats, a da, ovo je neka druga, brate. A izgleda, mnogo liči na Anu. Mislim, dobro, Ana je baš lepša od nje, ali liči na Anu, brate. Ali ne znam šta je poenta, kao poenta spota. Ima sigurno neku priču, ali još nisam povatao šta se dešava. A Janko ovdje u fazonu smorio se, buraz, samo čeka da se završi spot. Vidiš da je sniman u nekim katakombama, ne znam da ovo može da bude. Baš ima dosta lokacija u BG-u koje deluju kao katakombe. Možda Novi Beograd? Da li znaš šta je to što ga... Što bi? Da li znaš šta je... Bukvalno kao nešto sa Disneya. To što ga radi, su fejkusno, niti da ga zoveš dadi. I jaoj, brate, koliko je ovo loše. Moram čujem ponovo, brate. Su fejkusno, niti da ga zoveš dadi. Da ga zoveš dadi? Ovo je bilo, brate, baš nepotrebno, ali dobro. Dobro, morala je da ubaci nešto novo ovdje u pesmu da se ne ponavlja 100 puta, ali ovo je baš bilo creepy. Njega radi se što nemaš u glavi, IQ 0, nosi valila. Da, ovo je bukvalno bilo youtuberska pesma iz 2017. Ovo je mogla samo ovako, cut, delete, remove. Plakala, a ja zadnja se
Dobro, ovaj deo je okej. Ovo je okej, ovo nije bilo loše. Ponašaj ko ja, nećeš biti original, samo kopija. Dobro je u spotu, brate. Sviđa mi se, spot je do jaja baš. A on dobro zna, niko kao ja, ne može. Šta mislite ljudi, da li ona ima potencijala da juri tu neku muzičku karijeru ili ne? Pišite mi u komentarima, baš me zanima. A ako neko kaže, na primjer, ona ne zna da peva, nema šanse, pa vidite, u današnje vremeni ne moraš toliko da znaš da pevaš. Više onako, da li si ti kao ti zvezda? Da li lepo izgledaš ili imaš nešto specifično na sebi, da li možda izneseš to, da li imaš taj neki karakter za taj fazon i da ti pesme budu onako catchy. Pišite mi da li mislite da ona može da izgura muzičku karijeru. Ja iskreno mislim da može. Da, ono, catchy ovaj deo, ali ovo će samo devojke da koriste. Ne mogu zamislim sebe da slušam ovo. Vidi ovo što je uradila tehniku Senki klon iz Naruto, gle sad. Opa! Ana Naruto. Da, brat, topina. Dobre za sada. Ja mislim da je to, jel tako? Da, i na kraju poljubac. Kako se odmakla od njega nekako. Gle. Kao on je krenuo, ček, ovo mi je malo čudno bilo. Kao on kreće da je poljubi, ona se odmačinje i on taman da je poljubi, ali ovako, da je poljubi i nije uspio da je dotakne i ona se odmačinje i kao da mu poljubac, a se dalje odmačinje. Ajmo ljudi da vidimo komentare šta kažu ljudi. Da, ona će sada ima svoje one fanove, otprilike znam šta će bude. Svi mi koji smo tu od nikad ne odustaj. Da, dobro, to su neki njeni fanovi. Istraživanje kažu da se Ana u ovoj pesmi izvinjuje dečko iz pesme Čokolada što on nije u ovom spotu. Dobro. Tvoja strast prema glazbi, moramo da vidimo što je rekla Desita Gina. Tvoja strast prema glazbi je zaista inspirativna. Nikada ne odustaj. Nastavi slijediti svoje snove i svoj put u glazbi. Tvoja predanost je divna i nadahnjujuća. Nastavi širiti ljubav prema glazbi i svijetu svojim talentom. Lepo. Vatrice i tako dalje. Da, nema nekih komentara, bukvalno ono klasični youtuberski komentari. Tako da to bi bilo to od ove reakcije. Moj krajnji utisak je lični utisak onako, ali objektivni utisak dobro je, ubola je šta je htela. Uglavnom, ajde od 1 do 10 i moje lično mišljenje 5 od 10, ajde da kažemo. A youtubersko 8 od 10. Tako da, Ana, sorry, like od Zuka. Hvala svima što su gledali ovu reakciju. Ako vam se svidjela, bacite like, bacite sub i komentar i vidimo se u sljedećem klipu. Poz!